I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro i da uživate u ovim prelepim danima koji nas očekuju. Ja mislim da je već proleće krenulo i savršeno je vreme za izaći napolje, jel te? Ali kao što znate, mi gameri ne izlazimo nigde, nego sedimo u kući i igramo igrice. Tako da, danas ja ću vam pokazati svoju aim rutinu i kako vi da poboljšate sprej i da bolje pucate. Naravno, za ceo ovaj proces treba dosta vremena, nemojte da očekujete da ćete ovo raditi nedelju dana i kao, sad sam postao scream ili ne znam ko, zajvu, simple, šta god. Definitivno treba da radite na svom aimu svaki dan kako bi ga doveli do savršenstva. Mislim, ne možete nikad ni da ga dovedete do savršenstva, ali recimo da ga dovedete na nekom nivou gde možete vi da budete zadovoljni i jel te da dominirate u svojim matchmaking ili face it matchevi. Ukoliko ste novi, bacite subscribe obavezno, uključite to zvonce da imate notifikaciju kada izbacim novi klip i društvene mreže kao i Trovo su u opisu klipa ukoliko želite da zapratite. Ja neću previše da dužim, mi idemo direktno u klip da vam pokažem svoju trening rutinu. E pa ovako, braće, pre nego što počnemo je da morate da znate recoil puške sa kojom pucate. Najlakše je saznati recoil preko one mape Recoil Master ili kako se već zove od Ulleticala, ali mislim da možete i ovako na eto prosti i jednostavan način, a to je da gledate u zid, stisnete levi klik i pogledate kako ide ovaj pattern, jel ti ide na gore, levo, desno, levo. Što znači da vi treba da idete na dole, desno, levo, desno. Za AK da bi jel te sprej bio na mestu i to radite ovako. I sad, fora je da usavršite ovaj sprej, iako ja mislim da moj sprej nije nešto savršen, menio sam sens pre neki dan, tako da oprostite, ali svakako da bude u tom nekom krugu gde je i model, jel te, da bi vi mogli lakše da nabodete protivnika i kao što vidite upravo taj krug i stvaram kada pucam i onda je mnogo lakše, jel te, ubiti protivnika kada naučite to. Za M4 je slično, kao što vidite, znači ide na gore, levo, desno, levo. Što znači da vi idete na dole, desno, levo, desno, jel te? Tako da se okrenemo ovde i da, krenemo. I kao što vidite, opet sličan sprej kao kod Kalaša, možda čak i malo bolji, da pokušamo opet. Ima, brate. Malo mi je pobegao ovde, ali svakako razumete pointu, mnogo je bolje nego ovo ovde, jel da? I onda kad naučite to, možete da krenete dalje i da krenete da pucate botove lagano, kako bi, jel te, taj muscle memory proradio i da vam mnogo bude lakše da ciljate glave botova, a kasnije i protivnika. Krenut ćemo sa onim što ja radim ovde na ovoj mapi. Ovu mapu pravio sam klip o njoj, stavit ću tu da imate neku karticu kako bi lakše našli klip svakako. Ali ja ovde isključim bullet holes, stavim mali armor da bi se brže spawnovali i ovo zaključam, čisto da se ne desi da puknem u nešto od ovog ili da promenim ništa slučajno. Za početak možete da stanete ovde i da pucate lagano botove, ne morate da budete brzi, ali čisto pucate kako bi, jel te, malo zagreli ruku i onda možete da krenete na nešto, da kažemo, malo advanced i da vežbate brže pokrete i naravno da pokušate da budete što bolji u aimu. Kada odradite taj prvi deo, ja inače volim da stanem ovako negde tu između botova i da krenem da pucam brzo i da pokušam što pre da okrenem na neki drugi target koji nije, da sam, da kažemo, samo ovde ispred mene, nego sa strane kako bi se, jel te, bolje zagreo, a i naravno za meč koliko vas neko puca sa strane da možete brže da reagujete, na primjer. Pucam ovde pa se okrenem tamo, pucam tu pa se okrenem tamo i pokušavam spray transfer stalno da radim čisto kako bi, jel te, dobio osjećaj, ali imate osjećaj o čemu se radi, znači samo krenete, pucate i pokušavate što više da se okrećete i da pucate kako bi, jel te, stekli utisak o svom sensu i kako bi naravno
imali bolji aim. Ovo ne izgleda savršeno, s obzirom da se fokusiram i vama da pričam i plus da pucam, ali svakako znate o čemu se radi. Kada se završili sa tim, možete da krenete da vežbate svoj spray transfer. Međutim, ajde, spray transferom neće toliko trebati ovako u igri, relativno rečeno, jer retko kad se desi da vi možete idete s jednog na drugog tako blizu, pogotovo na nekim delovima mape na koje igrate, ali svakako možete čisto da vežbate kako bi se osjećali bolje ukoliko treba da odradite neki spray transfer. Ja inače počinjem sa jednim i fokusiram se na drugi i jednostavno kada usavršite svoj spray control i recoil, znaćete kako i kada prevučete, a da vam ruke i dalje ide. Znači, point je samo da vam ruka i dalje ide, kako smo objasnili, da držite, jel te, pravo, a da samo brzo pomerate i da nastavite da vučete isto kao što bi vukli da stojite u jednom mestu. Tako da, recimo, pucamo tu, vratimo se na ovaj, pucamo tu, tu, možemo tamo. Jednostavno, kad skapirate kako se to radi, verujte mi, bit ćete sve bolji i bolji i vaše pucanje će biti mnogo bolje. Isti slučaj sa M4-kom, samo što je po meni M4-ka možda i lakša da se iskontroliše kod spray transfera. Znači, pucate stalno i bukvalno nekako imam osjećaj da kad pomeram, tačno znam kako i kad se kreće i mogu da naučim, doduše ja ovo radim na svakom streamu na kom igram i onda relativno taj muscle memory postane takav da si naučio kad treba da sprejeveš, kada pomeriš ruku i da ti bude savršeno, jel te? Što se tiče zagrevanja sa M4-kom, ukoliko želite, znači, radite isto što ste radili i kalašem. Mislim da je nepotrebno možda sa obe puške, osim ako hoćete da steknete osjećaj, jel te, za M4-ku. Ukoliko želite, naravno, ukoliko ne želite, možda je dovoljno čak i kalašem da uradite sve to i onda poslije da pokušate, jel te, i da samo pucate ovdje botove i da zagrijate malo ruku i da se naviknete na M4. Poslije toga možete, naravno, da krenete da radite ovaj spray transfer o kome sam pričao i koji svi pro igrači relativno znaju da radi, savršeno rade, ali eto, to je moja neka trening rutina koju ja radim kad se zagravam, a kada upalim stream i onda to mi je nekako ostalo da mogu, jel te, i da napredujem dalje. Ja i dalje mislim da ja nemam savršen aim, daleko od toga, ali svakim danom lagano, fokus i će bolje. Posle toga, uglavnom volim da upalim ovaj shuffle gde se botovi kreću. Zašto? Jer relativno u igri retko kad će neko da vam stoji ovako u mestu i da ga vi pucate ili da radite spray transfer kao što sam ja radio na onim botovima. Tako da je bolje uzeti ovako botove koji se kreću i pokušati da, jel te, ispratite i nađete ove botove, glavu ovih botova, čak i telo, zavisi kako pucate, ali da se i stalno krećete, ne da stojite ovako i da pucate dok se oni kreću, jer to nema nekog efekta, jer ukoliko i vi budete, da kažemo, ovako čista meta protivniku, oni će vas lakše ubiti nego kad se i vi budete kretali i pokušavate da nađete glave ovih botova i stalno se okrećete, nema veze ako niste ubili jednog, znači samo pravite pokrete ruku kako bi se zagrejali, jer vi tokom igre stalno se krećete, znači kad overavate bananu, overavate, ne znam, mid na miražu, vi ste stalno u pokretu, ne overavate ga ovako, ne izlazite na mid miražu ovako i onda kao gledaš da li u prozoru, a nije u prozoru, ne, nego stalno ste u pokretu, stalno pokušavate da nađete neki info, stalno pokušavate da nađete neki frag, znači tako i kad pucate botove morate stalno da se krećete, jer ako stojite u mestu, kao što sam rekao, nema neke poente, tako da uzmite, stalno kredite se, onda kad vidite bota možete da zastanete, da pokušate da ga ispratite na daljinu sprejom, onda pokušate neki spray transfer. Međutim, opet, botovi kada stoje u mestu mnogo je lakše, jel te, uraditi taj spray transfer, ali ovaj deo mape je dobar zato što imate i botove kojima se vidi samo headshot, imate ovako celo, imate botove koji su na nekoj platformi, znači bukvalno zagrevate ruku tako što i pomerate gore dole, nije samo da okrećete ruku ovako i to je to, tako da preporučio bih dosta ovaj mod za zagrevanje, jer mislim da je poprilično dobar da, jel te, dobijete taj spray control i plus da zagrejete dovoljno ruku pre nego što krenete u svoje matchmaking gameove.
ne bih preporučio više od pola sata dnevno da se zagrevate i da vežbate na ovom, jer jednostavno ako igrate deathmatch po sat vremena, dva, ruka će vam se više umoriti nego kad igrate normalan meč, jer kad ste na deathmatchu stalno ste u pokretu, ruka se stalno kreće, stalno pokušavate negde da idete da nađete neki frag i onda ruka može da se umori i onda kad krenete na matchmaking može da dođe do neuspojave neke i da jednostavno to nije to kao što je bilo pri zagrevanju, tako da nekih pola sata, 20 minuta do 30 minuta najviše bih preporučio da se zagrevate i da radite na svom aimu, osim ako ne planirate da igrate matchmaking ili face it taj dan i onda uđite na deathmatch jedno 2-3 sata, pucajte botove, čisto da eto da steknete uticaj pravog meča i stalno se krećete na deathmatchu. Znam da neki ljudi vole da, na primjer, kada je Dust 2 u pitanju, da uđu u lover i onda kao pikuju ovako, pa se vrati gore na stepenice, pa pokušava opet nađe frag, pa se vrati dole. Verujte mi, nema poenta. Znači, nema poenta kad kampujete na deathmatchu, jer poenta u deathmatchu nije pobediti ga. Poenta deathmatchu je da vi napredujete i da imate bolji aim, to je sve. Znači, nebitno da li imali 20 prema 100, važno je da vi napredujete i radite na svom aimu i da se stalno krećete. Ako čučite u jednom mjestu i čekate protivnike da dođu, ne postižete ništa time, verujte mi. I zato vam preporučujem da stalno se krećete i pokušavate da nađete pragove, pokušavate da se zagrejete lepo i pokušavate svoj aim da dovedete do savršenstva. Druga veoma bitna stvar što ova mapa pruža je crosshair placement. Uči vas gde da postavite nišan kad pikujete neki ugao i mislim da to mnogo pomaže inače ovako, da kažemo, manje rangiranim igračima, da ne kažem lošim, ali svakako, znači, imate spotove u kojima se ljudi kriju i koji vam pomaže da vi prijejmujete. Znači, pozicija nišana je nešto najbitnije, da vi ne izlazite u ugao ovako, nego da uvek imate nišan tu i da ste spremni na CT pick. Ako znate da je lik u ruinsu, recimo, znači vi stavite nišan ovde i spremni ste da ubijete lika u ruinsu. Pozicija nišana ili ti crosshair placement je isto najbitnija stvar kod aima. Ja mislim za sebe iskreno da nemam najbolju poziciju nišana kad je to u pitanju, ali svakako radim svaki dan na tome da usavršim to i onda da, jel ti, izgleda bolje iz dana u dan. Tako da, ukoliko i vi mislite da imate lošu poziciju nišana, ovo je savršeno da se zagradite za neke mape. Nažalost, da bi igrali sve mape morate da se pretplatite na SEA Refrag, ali ja mislim da su dovoljne i ove koje imaju, čisto da naučite malo kako pozicija nišana ide, jer relativno su pokrili manje više sva mesta gde se ljudi kriju na Dustu i gde možete da nađete ljude ispred B. Ima ovde kola, onda ima ovde ovaj štek, ima ovde iza sajta, znači jednostavno ima prozor kad dođete, jednostavno sva ta mesta kad ulazite na ovaj B sajt vam omogućava da dođete i da pokušate nađete neki frag. Mislim da ima White Prats neka mapa koja omogućava ove pre-fire-ove, tako da ne mora da bude baš ova mapa striktno, ali ja je koristim čisto da, kao što sam rekao, da se malo bolje zagrejem i da poboljšam svoju poziciju nišana i da očekujem, na primjer, protivnike gdje će biti u određenoj situaciji, naravno, i reakcija je najbitnija u ovim situacijama. To bi bilo to, ljudi moji, nadam se da će vam ovaj klip pomoći da imate bolji aim i da jednostavno ćete moći da napredujete još više nego što ste do sada, jer ste gledali moje klipove, zar ne? Tako da, hvala vam stvarno što ste mi dali toliko podršku u posljednje vreme i na streamu i na YouTube-u i nadam se da ćemo samo nastaviti da kidamo. Ja sam Rema i nadam se da ste uživali u klipu, a kao što znate, vi nastavite da gledate da moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete. We'll be right back.